Dobrodošli u podcast Biznis priče. Ja sam vaš domaćin Vladimir Stanković. Podcast Biznis priče nastao iz razgovora uz kafu i pivo koje praktikujem sa svojim mentorima i ljudima od kojih učim. To su oni razgovori o kojima razmišljate narednih nedelju dana. Posle jednog takvog razgovora rode se nove ideje, motivacija skoči, a vi niste ista osoba. Takvi razgovori nekada mogu da mu štedi godine lutanja. Zašto to ne bih snimio i podelio sa vama? Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u petu epizodu podcasta Biznis priče. Današnji gost je trg Republike domaćeg digitalnog marketinga. To su rekli moji gosti za njega. A šta kaže Dnevnjak? Dnevnjak kaže da je to prvi srpski internet arhijepiskop, protojerej, influencer Istok Pavlović. Istoče, dobrodošao u Biznis priče. Bolje te našao. Prvo pitanje da krenemo od onih najtežih pitanja, pošto si ti prava osoba za to, kako je stanje na domaćem tržištu digitalnog marketinga? Jel kaskamo, koliko kaskamo? Ima više parametara po kojima kaskamo i neki parametri po kojima smo korak u korak sa svetom. Što se tiče recimo Instagrama, tu mislim da smo tu negde, držimo korak. Što se tiče zapravo mislim da deo gde najviše Srbija kaska je e-commerce iz prostog razloga što plaćanje karticama i dalje nije masovno. I drugi možda najvažnija razlika između digitalnog marketinga ovde i na zapadu je što kod nas i dalje nije razvijen affiliate marketing. A to znači da kada bi kod nas bio razvijen affiliate marketing kao na zapadu, onda bi svaki youtuber, svaki content creator, svaki bloger ovde mogao jednostavno da stavi linkove ka stvarima kojima priča i da zarađuje svaki put kad neko klikne i kupi to tako što ukuca svoju karticu. Tako funkcioniše ceo YouTube, ceo internet, već decenijama praktično, to kod nas još nije došlo. I to je osnovna razlika. Zato se recimo mnogo više isplati imati blog o nekoj temi na engleskom jeziku. Jer ti o čem god da pričaš, znaš odmah kao, ok, ja sam rankirao na Google za to, to, to i to, ajde nađem neke proizvode sa Amazona, stavim affiliate linkove i zarađuješ mesečno 3000 eura, na primjer, bez problema. A ovde moraš da juriš sponzore, da ih moliš, da pregovaraš i to je jako teška monetizacija za kreatore sadržaja. Tako da mislim da je ključna razlika u tome što taj cash flow na internetu na zapadu je mnogo, mnogo razrađeniji. Ovde i dalje ljudi poručuju najviše pouzećem i to je osnovni problem koji blokira da se razvije taj content marketing kao što se razvija recimo u Americi ili bilo kojoj ozbiljnoj državi Evrope. Kad bi Amazon došao kod nas, to bi okrenulo igricu, bukvalno. Jeste, da, da. Zato što bi ti mogao sad recimo da imaš YouTube, imaš svoje followere, pišeš recenzije, tri najbolje mikrofona za podcast, staviš linkove, ljudi će da kupuju i to je to. Ti si zaradio od jednog klipa, isplatio si ga više struka. A ti u Srbiji to ne možeš bukvalno jedino da juriš sponzore za mikrofon, što jeste, ti moraš da pišeš sponsorima, da juriš tamo neki Gigatron, ovo je on, dobar dan, ja sam youtuber, ja pravim klip o tome i tome, da li biste volili da bla bla, to najčešće niko ti ne odgovore na taj mail, ima puno ljudi koji ih cimaju i to je kod nas i da je jedno pećinsko doba. Pravi affiliate marketing je da ti nikada ne kontaktiraš nikoga iz tog Gigatrona, Amazona, Winvina, nego da samo odeš na njihov sajt, uzmeš link, promovišeš i oni ni ne znaju koji promoviše, ti zarađuješ pare i to je to. Zato se razvijaju puno ti blogovi, content platforme, ljudi koji radi YouTube klipove, jer samo stave ispod te linkove, ljudi toga zarađuju, plus zarađuju od pregleda na YouTube-u koji, opet, razlika u zaradi na YouTube-u, recimo, kod nas i, na primjer, u, ne znam, Nemačkoj je puta 10, puta 15, puta 20, puta 30, zavisi koje države, ali, dosta velika razlika.
To je razlika koja je ono nenormalna, a da se vratimo na ono, bukvalno za taj affiliate marketing, ljudi koji imaju stranice u Srbiji, 50, 100.000 pratilaca, njima je glavno pitanje kako ja to da monetizujem i oni trenutno stvarno nemaju neke načine. Za... Nemaju i ja dobijam takva pitanja svakodnevno i meni je mnogo krivo što ja tim ljudima ne znam što da kažem. Znaš, oni misle, sigurno on zna. Ove, i onda kad im kažem da nažalost nemam rješenje za njih, ne znam šta bih im rekao, meni je to jako teško, mislim, da im saopštim takvu činjenicu, ali da, monetizacija profila ovde na našim prostorima je jako teška, mislim, jedino ono, da ljudi čekaju da im se neko javi za neke objave, one takozvane influencerske objave i to je to. I to su smešne sume. Pa da, to nije skalabilan biznis, to nije dobar biznis model pre svega. Znači, ono što ljudi bi trebalo da pre svega istraže kad pokreće bilo koju stranicu, bilo koji posao i tako dalje je kako će od ovog zarađen pare. I to je ono što, mislim, uvek je to potencijalno problem u nekom trenutku ako se ne razmišlja o tome na početku. Da. I znam ljudi koji, eto, pokreću tamo neke portale, neke, ne znam, tako neke stvari koje su prevaziđene i onda kad ih pitam, pa si razmišljao kako ću zarađuješ od toga, pa kao, pa prodavaću reklame. To. Pa dobro, jel znaš neko ko tako to radi? Kao, pa ne, ali kao, pa kako ćeš prodaješ reklame? Pa ne znam, imat ću ovoga, onoga, evo, znam ovoga koji hoće se oglašava. E, i to je najveći problem što to, ljudi se oslanjaju na to da će to da se oglašavaju par njihovih prijatelja koji poznaju, tipa pokreću nešto i kažu, moj kućni prijatelj je direktor marketinga toga i toga, pa će on im nabaci 100 evra mesečno da zarađem za početak, ali često to bude i kraj. Pravi biznis model treba da se zasnije na tome da postoji prava potražnja, a ne da vi cimate nekog stalno za pare i tako dalje. To je ključna razlika. I prosto ja prvo gledam za bilo koji posao to, kakva mu je skalabilnost, znači ne profitabilnost, nego skalabilnost, znači koliko može lako da se skalira. Ako ljudi nisu svesni tog pojma skaliranje, a bave se nekim digitalnim poslom, onda prva stvar na Google i saznajte sve o terminu skaliranje biznisa, jer to je u stvari suština. Profitabilnost je zapravo proističe iz skalabilnosti bilo kog posla na digitalnim medijima. Znači, zapitajte se da li je taj posao koji pokreće skalabilan, pre svega da li je lako skalabilan, u smislu da li je lako doći od 10 korisnika do 1000 korisnika ili je potrebno 1000 puta više cimanja za 1000 korisnika. Jer pravi digitalni biznis je onaj koji zahteva jako malo cimanja od 100 korisnika do 10.000 korisnika ako postoji taj product market fit. To je odlično, to je ujedno i tvoja filozofija, video sam da je tvoja životna filozofija ono što se tiče biznisa, da mora da bude skalabilan, da ne moram sad da okupim tim od 100 programera da bi to radio, već da ja to što kažeš s laptopom, iz sobe, ne znam, sa putovanjem, mogu to da kontrolišem. Jeste. I ključna greška je što vidim da često ljudi počinju da rade nešto isključivo zato što to vole. E sad, ima puno stvari koje ja volim i koje bilo ko voli. Od toga što od 20 stvari koje svako od nas voli, verovatno jedno 15 stvari je katastrofalna biznis ideja, 3 stvari su onako živeće na nekoj pozitivnoj nuli, a možda samo 2 ili 1 stvari zapravo im je potencijal da budu ozbiljan posao. I mislim da je to nešto što svako treba da se zapita. Dešava se često tako da me ljudi pitaju za savjet šta da rade sa svojim profilom koji su pokrijali neki Instagram profil, tako nešto, ja im kažem, kad vidim da to nije skalabilno, kažem, batali to i radi nešto drugo. Najiskrenije kažem. I
Možda ih ubijemo pojam u trenutku, a mislim da im spašavam time par godina života sigurno. Na uzaludnog rada i meni se često javljaju ljudi koji ono Instagram, ej, imam profil 50.000, neka ništa, 50.000 pratilaca, kako da monetizujem, ja sam prošle godine 50 evra sam nekom je uplatio i probao sam dropshipping se probao, ali je ono nije uspjelo i šta ja sada radim, kako se zove, što kažeš ti ono prodaj stranicu ili ono vidi nešto drugo. Za dropshipping recimo postoji ograničen broj tema i stvari na Instagramu koje mogu da se pretvore u biznis. Evo, Aleksandar Ligurić je dobar primer, on je našao tu svoju nišu, ali recimo sad ti možeš imati stranicu koja ima neke dobre forice, neke mimove, kako to pretvoriti u biznis? Pa dosta teže, može tako što praviš neke majice sa tim foricama, pa to prodaješ, to bi moglo onako da bude čisto da pokrive troškove toga, ali to već nije toliko isplativo kao znaš, neku nišu u kojoj postoje ljudi koji su spremni da plate za nešto. Pa da. I fascinantno je, recimo, ja kad sam prvi put to saznao za tu činjenicu i krenuo da istražujem zapravo koje sve oblasti postoje na ovom svetu, van Srbije i čak i u Srbiji, gde su ljudi spremni da plate po 200-300 eura za nešto što nisam stvarno da postoji uopšte, neke specijalizovane discipline, neki hobi za koje nisam stvarno da postoje u životu i tako dalje, i tako dalje. Znači, ima mnogo tema, ali generalno pravilo glasi da što je taj profil više onako neka zabava i neka opšte karaktere, neko zezanje, toga je teže monetizovati. A što je to neka uža tema i nešto što manje ljudi razume, to je profitabilnije i lakše monetizovati. Tako da, svi ti profili koji uspiju da skupaju 100.000 pratilaca nekim foricama, mimovima, to je jedan veliki, kako da kažem, lažni trag. Ljudi se obraduju kao u 100 samo follower, sad ću monetizujem, i ništa. A onda neko ko ima 2000 pratilaca monetizuje 100 puta više od njega jer ima neku temu koja je konkretna za nešto što ljudi hoće da kupe. I ljudi su tu spremni u temi da plate, plus neko još ako je ozbiljnija tema što kažeš. Evo primjer, na primjer, mimovi kod nas pitaju me kako da monetizujem, ti više prvo rizikuješ da te ono Instagram obriše posle jer se dešava. Evo nego imao profil, on, na primjer šta imaju majice i ok, sponzorstva, ono, ali ti tu sve već barijera, ne možeš da monetizuješ to nekako. Nego ime, koliko ja znam, oni sad žive od objava. Sponzorisanih. Sponzorisanih, da. Čak koliko sam čuo, ponekad to funkcioniš tako što ti njima platiš da te zezaju. Da, da. Znači ti njima platiš da praktično te zezaju na njihom profilu. I, ali opet, znaš što je problem sa time kad ti je baš sve vezano za Instagram, recimo? Upravo to što sad rekao. Pogotovo kad radiš te neki edgy content, odnosno, ajde, neću da govorim, stalno me napadio to kao govoriš te anglicizme. Ono, sad ću u komentaru, prestao sam da gledam kad je rekao edgy. Edgy, da. Evo, da ne bude neko prestane da gleda. Dakle, ti profili koji imaju taj sadržaj koji onako prilično može da bude na ivici problematičnog za banovanje i tako dalje, tebi je to stalno u riziku da ti Instagram blokira. I onda šta si radio 2 godine, gradio nešto i na kraju to nemaš. Tako da, u suštini, topla preporuka je da se ljudi ne vezuju baš za jednu mrežu, i da što pre, ako imaju followere, ne pratioce na nekoj mreži, da ih što pre nekako spašavaju tako što ih šalju na neki sajt, da skupljaju email adrese. Znam da to old school, mnogim ne deluje kao... Ali pravi pare. Da, email marketing to je kao za bumere, to nije moderno i tako dalje, ali generalno ne treba se osloniti samo na mreži.
Eto. E sad rekao si to ono što kažu za email, da je ono za bumere, a da li ima istina da ono ti bumeri imaju novca i spremni su da plate čak i visoke sume? Kako da ne? Evo, baš sam skoro u knjižari u Knez Mihajlovoj, kako se zove, mislim to Lagunina knjižara, i moj omiljeni marketer Dan Kennedy, video sam na engleskom jednom skupu njegove knjiga koja se zove Marketing za bumere. Znači, copywriting za bumere. Gde je bukvalno cijela knjiga na temu kako prodati bumerima, odnosno ljudima koji su juče saznali za internet. To su ono naši mama, tata, baka. I fora s tim ljudima je što, za razliku od nas, oni nažalost najčešće veruju sve što se pojavi na internetu. Znači, iskoči im reklama na kojoj piše ova seckalica, možda sečeš grepu za 2 sekunde i oni veruju da je to tako. Jer... Ili ona crnkinja u bloku. Da. I tako da, marketing za bumere je nešto što, cijela jedna oblast zapravo o kojoj se uopšte ne priče. Ali tu, verovali ili ne, ima najviše zarade. Znači, sve te stvari za koje bi ljudi ono sa Twittera prevrnuli očima i rekli, Bože, koji cringe, ili moguće da neko pada na ove fazone, zapravo sve sa tu zapravo najviše se prodaje tako. I tako da to je isto jedna interesantna pojava, da ljudi ne primećuju te fenomene koje im nisu interesantni, a zapravo tu leže najviše novca. To je baš dobro poređenje. Znam da mi je relativno skoro ono Stefan Gajić, on gledao kopi i rekao, digni malo to, malo da bude, kako se zove, ozbiljnije, jer ipak ovi ljudi kojima se ti ono obraću, koji imaju kinte da plate to, jesu, nisu ono za zezanje, već malo da se digne taj ton. Da. Tako da mi je to imalo smisla. Ljudi često vide ono što kažeš, tu neku reklamu, ono, koji kao komentarišu na ko se loži na ovo, ko klikće, dok oni, ta reklama njima konvertuje nenormalno. Yes. Stefan Gajić je inače moj dugogodišnji prijatelj i mislim da je jedan od najboljih copywritera koje poznam na svetu. I mi smo došli baš do tog zaključka, od to što sam sad pričao, da ipak najbolje funkcioniše i copy i marketing za te neke stvari za koje bi većina nas, da kažemo, digitalno pismenih rekli da je to glupost, da je to, ne znam, ko će da čita toliko dugačak sajt i tako dalje, ali to su stvari koje najbolje konvertuju, verovali ili ne. To dugački oglasi, ali on kažem, ljudi koji gledaju sa strane, kao bukvalno to kažu, ko će ovo da čita, ko će ovo da gleda, da. Ali kad se na kraju ispostavi, ono što mi naravno ne vidimo, koliko ta stranica konvertuje, kad se na kraju prikaže, ti si isto ljubitelj, ono, gledao sam tvoje neke ono radove, to su sve ono po PS-u, dugačak da. Landing page, dugačak copy. To je nešto, recimo, što marketing agencije ne radi. Znači, kod nas ili generalno? Pa generalno nije im to blisko. Znači, forma koju marketing agencije prodaju svojim klijentima, najčešće je, mi ćemo da vam održavamo Instagram, da vam kačemo lepe slike, da pišemo lepe captione i tako dalje, a to da se napravi landing stranica koja prodaje, ja ne znam da li znam, možda u Beogradu... Da radi neko. 10 ljudi koji to znaju da urade, da. Agencije ili, da kažem, freelanceri? Ljudi, a agencije, mislim, agencije kad to rade... Obično angažuju eksternog nekog copywritera koji baš to zna da radi, zato što često copywriteri koji rade u agenciji jednostavno ne znaju to da rade. Znači, oni znaju da pišu copy tipa opise za objavu na Facebooku i tako dalje, ali dugačak taj sales letter, prodajna stranica, sales page, to je jedno umeće koje jako je to teško pisati. Ja sam to naučio od ovih američkih marketara. Koji to rade još od pisama, ono? Jeste, od tih pisama koje dobiješ u koverti, na pisaćoj mašini, čitaš. Gary Helbert je jedan od najpoznatijih koji je to radio.
I meni je to bilo kontraintuitivno. Ja sam u sve to ušao iz sveta dizajna. Znači, ja sam ušao u ovo, ja sam se bavio ozbiljnim dizajnom, znači vizualnim komunikacijama od još 99. Pravio sam flash sajtove, radio sam za razne agencije ovde, za brendove tipa Lucky Strike, ne znam, uglavnom neki high-end brendovi, i da imaju tako neke prenapucane, prelepe sajtove, i meni je to bilo kao, ok, to je vrhunac marketing, kad ti napriješ nešto što je tako lepo dizajnirano. I onda mi je bio totalni breakthrough, otkrovenje, kad sam negde 2005. recimo, saznao da u stvari mnogo bolje prodaje sajt koji ima ono belu pozadinu, naslov i gomilu teksta i dugme kupi dole. Da to prodaje bolje nego taj moj dizajnirani sajt. Naravno, sad neću da generalizujem. Postoje ti neki ono, high-end brendovi, i to je ono što ljudi u stvari treba da razumeju. Njima ne treba je možda ovo. Ima to ne treba. High-end brendovi tipa Johnny Walker. Šta će ti da... Njima treba to reklamu koju, ne znam, neki ono, poznati glumac uradi neku foricu i pritom pije Johnny Walker ili šta god, znači... Coca-Cola isto. Jeste, to je taj brand marketing, gde njima ne trebaju sales page-ovi i landing page-ovi i ostalo, nego njima samo treba da tu imperiju koju su napravili, da sad tu moć održavaju i da pokazuju tu moć na nekom nivou, da i dalje su tu, da i dalje su prisutni i tako dalje. A startupi i oni koji su mali ne bi nikako trebalo da se ugleda na njih. Znači, to je ono, ti treba da možda odeš malo u neku istoriju i da vidiš, ček. Šta su oni tada radili? Da je taj Johnny Walker pre 100 godina kad su pravili firmu, pa u prvi godin, znaš šta su tad radili, da su tamo išli ono, i vukli ljude za rukav da piju taj viski na ulici. Znači, radili su nešto što je skroz drugačije od ovoga danas što rade. Tako da, to je ključna razlika, i ljudi misle da je marketing upravo to kao neke reklame, kao ti sad postavljaš neke reklame na te, na internet ili što god. Ali da, to je ključna razlika. Direktni marketing i ceo taj sistem je nešto što ljudima nije poznato. Ljudima su samo poznate neke reklame u kojima ljudi piju pivo i misle da je to marketing. On direktni marketing, ja nisam ni video nešto da se na našem tržištu nešto koristi, kažemo ovi koriste od onog vremena pisama, kad čak i neki i dalje peglaju ta pisma, kažu da konvertuju, pa da. Ali kod nas retko gde, ono kad najđem na neki sajt koji ima dobar, da kažem, copy, ja sačuvam da imam čisto ono, ali... Pravim svoj swipe file, da? Da, swipe file, i onda, ali bukvalno kažem, da li mogu da nabrojim 10 ono stranica koje su po tom šablonu pisane, sve da. Ostalo je startup fazon, sećam se još kad smo mi razvijeli Pet Garci, dao sam Gajiću, rekao, jel možda nam kažeš nešto, dok sam ga nahvatao, i kaže, ej, ovo vam je iskreno previše, furate startup priču. I to je ono kao, wow, startup priča, da sve bude fancy, da sve bude simpatično, daj bre to, kako se zove, i tekst, ono malo to kvalitetnije. I onda kad sam razmislio, rekao, da, ipak je to, mislim, možemo da gledamo brendove koji pravi milione, oni sad mogu, kažem, neko da gleda tebe šta ti sad radiš, ni ono što si ti radio pre 10 godina dok si gradio brend i ono, i ti sad možeš takve stvari da radiš, ali neko ko tek ulazi u priču ne može da gleda neko ko je već ihaha u priči. Tako da je ono, i to mi je baš bio ono šok, i onda sam krenuo da obraćam pažnju, ono tipa gledam, iskoči za Murović Brothers, rekao, mora da je Istok nešto da. Radio, kako se zove, jer se prepozna se ono kad neko, taj neki uticaj. E, pa vidiš, recimo, ja sam sada došao, kad si baš pomenuo njih, sistem za koji mislim da najbolje radi jeste, znači, da imaš prodajnu stranicu, gde je pre svega taj copy najvažniji, ali recimo za Murović Brothers primaju sajte koji imaju lep dizajn. Odličan. I zato što je to neki ekstra onda bonus. I dalje je to što piše najbitnije, ali znači taj sajt bi radio i kad bi to bilo na beloj pozadini crna slova. Ali bi sigurno konvertovao tri puta slabije, zato što onda ljudi kad vide ceo taj neki tekst koji je uklopljen neki vizualni... Jednostavno lepo je da se gleda. Lepo je da se gleda, da. Onda je efekt još jači. Ali kada bi to bilo samo lepe slike, a kopi nešto ono, znaš, već neke generalizacije,
naučite da postanete fotograf i ne znam, naučite šta je ekspozicija ISO, to niko živ ne bi kupio opet, bez obzira što je lepo. Znači, dobar marketing podrazumeva da ti imaš i dobar copy i dobar dizajn, to je ono, i dobar video, znači da, danas je video marketing isto postao važan. Evo, ja poslednjih par godina, pravo ti kažem, mislim da sam završio na YouTube-u ono, cijel jedan fakultet dramskih umetnosti, bar sat vremena dnevno gledam te klipove od videografa raznih, o režiji, o kadriranju, o naraciji u videu. Znači, to je jedan ceo svet koji mi se otvorio i lično planiram u tom pravcu dalje da eksperimentišem i da izbacujem sadržaj. Kad bi morao da izabereš jednu oblast marketinga, ono, da ti to, da možeš tu da daš maksimum, koja bi oblast za koju bi se ono opredelio, a da znaš da će ti dati najveći, ili da, na primjer, da sad moraš da se specijalizuješ za jednu oblast, usku oblast, koja bi to oblast izabrao, da li je to sad, ne mogu kažem da je video oblast marketinga, ali format ili, na primjer, copy? Da, definitivno copy, znači, evo, i slušam ljude koji gostuju po raznim podcastima, kad ih pitaju to pitanje, ono, svi kažu copywriting, ako treba izbereš jednu stvar, copywriting je najkorisniji skill koji možeš da imaš. Jer ako znaš copywriting, onda bar nikad neće ostati gladan. Znači, uvijek ćeš znati bar da napišeš nešto što, kako god da je sklepano, bit će dovoljno interesantno, neko to kupi. I to je umeće koje, sad, postoji posebno jedna podoblast copywritinga koji je copywriting za video. Zapravo, ja najviše to sad proučavam, a mnogo manje kako da postavim kameru, to, mislim, to isto me zanima i to znam, ali pokušavam da specializujem za pisanje scenarija za video koji prodaje. Znači, to je sad nešto što je opet copywriting i da bi to radio moraš da znaš prosto koje postoje tipovi kadrova, filmski jezik, koje postoje tipovi katova, prelaza, šta koji govori gledaocu, kakva emocija koja izaziva, i isto je ono kao kad naučiš copy za web stranice, onda uzmeš i praviš priču i znaš da će ljudi da prolaze kroz neke emocije dok slušaju to o čemu se u videu govori. To je dobra stvar. Rekao si negde, ne znam, gde si to pričao, da voliš s vremena na vreme da uključiš ono VPN, staviš Ameriku, da bi ti skakale njihove reklame, da vidiš šta se tu radi, koristiš to i dalje? Apsolutno. Preporuka za svakoga ko hoće da vidi dobre, recimo sad, primjer dobrih reklama za YouTube, duhovitih, viralnih, Harmon Brothers. Znači, ukucite na YouTube-u Harmon Brothers, braća Harmon. Njihove reklame, prvi rezultat biće jedna playlista gde su sve njihove reklame. To je jedna ekipa koju sam skoro otkrio, apsolutno su genijali. Oni su radili, ako znaš, možda ono čuvenu reklamu Squatty Potty na YouTube-u, sa onim unikornom koji kaki. Aha, da. Da, da. I to im je bila najviralnija reklama, ali oni imaju još jedno 30 reklama tu, gde to je neki blend zezanja i teleshop. Znači, znaš kako su teleshop reklame dosadne, ono, gledaš je kao, brate, ko se loži na ovo. A njihove reklame, jeste to, to jeste prodajno, ali to je toliko zezanja i bacanja forica i jako duhovito, ali opet te ubedi da kupiš proizvod. Ja bih svakom, evo možda, mislim da je ovo najkorisnija stvar koju ću reći u ovom podcastu, znači da ljudi pogledaju reklamu od Harmon Brothersa. Stavit ću link baš u opisu. E, može. I tu ćete vidjeti kako se prave dobre reklame za, ne samo za YouTube, nego video reklame koje možeš staviš na Instagram, na Facebook i tako dalje. Poslednjih nekoliko projekata ja sam radio po njihovom blueprintu, znači pisao scenarije za reklame koje su u njihovom stilu, i svaki od tih projekata je pokidao vrhunske konverzije i tako dalje. Znači, najbitniju stvar stavljamo u opisu. Rekao si da voliš Dan Kennedy, a koga bi još izdvojio od tih gura copywritinga? Da. U suštini, to je ta ekipa, manje više kad se pomene copywriting. Tu je Gary Helbert
Gary Helbert je zapravo prvi copywriter koga sam otkrio, neke od prvih stranica koje smo eksperimentisali, Stefan Gajić i ja, zapravo smo bukvalno čitave rečenice krali od Gary Helberta, zato što su apsolutno genijalne, čovjek je bio genije. I onda kasnije sam otkrio naravno ovo što i svi otkriju koji uđu u copywriting, znači one legende od još ranije, tipa John Caples, Charles Schwab i tako dalje, i tako dalje. Znači, postoji čitav niz tih knjiga koje su napisane još pre 100 godina, koje su i dan danas aktualne. I jedna knjiga koju sam pokazivao ljudima na mom kursu na Masterboxu, to je, zove se, može se naći na Amazonu, to je 100 najboljih reklama od 1890. do 1950. godine. To su crno-bele reklame iz novina od pre 100 godina i više čak. I to je toliko korisno da se pročita. Napravili su svaku, znači i case study, koje su bili efekti i tako dalje. Tu može da se uzme masa fazona koji su i dan danas aktualni. Znači, iako je to ono, crno-belo novine pre 100 godina, ali sam taj copy i princip jako je ljudima, ne znam zašto, ali ljudima je jako teško da nauče da pišu. To je jedan skill koji na ovim mojim kursima se najviše trudim da prenesem ljudima. Mislim da je broj jedan razlog zašto ljudi nikako da pišu dobar copy je da nekako previše su stegnuti. Misle da to mora da bude neki akademski jezik, misle da to mora da bude, odnosno, nemaju hrabrosti da budu edgy, da budu ono malo ekstremni. Jer ono pomišljaju, ja, šta će da kažu ljudi, ja dobit ću otkaz ako napišem, ako radi za klijenta, i tako dalje, i tako dalje. Mislim da je i Dan Kennedy to rekao, kaže, ja ako pošaljem copy klijentu i mi odmah kaže da je sve okej, ja znam da ne valje. Kaže, dobar copy je onaj koji ti pošalješ klijentu i on ti vrati jedno, tri, četiri stvari koje kaže, ja, pa ne možemo, ovo je suviše ekstremno, kao, daj, ne, si lud, ne može ovo da ide. Kad ti klijent kaže, ja, daj, ja si lud, kao, ovo je suviše ekstremno, to je dobar copy. Ako ti klijent sve odobri, znači da nisi bio dovoljno ekstreman, nisi dovoljno bio provokativan, nisi dovoljno bio out of the box. I onda on klijentu kaže, ako mu klijent kaže sve okej, on kaže, e pa nije okej. Ako je tebi sve okej, znači da ne valja. Mora da bude nešto što tebi smeta, nešto što bi ti rekao, daj čoveč, ovo je stvarno too much, to je dobar copy. Se možda i plaše, na primjer, ajde kod nas brendovi da ne odu neki ekstrem, ono, na primjer, da njima naravno, da... Naravno, da. Zato u suštini tu su startupi u prednosti. Jer ti možda kažeš šta god hoćeš. Nema šta da izgubiš. Pa da. Ja znam kad smo bili startup Frame, Nikola Božinović i ja smo često pisali copy za neke landing stranice i tako dalje. Mi smo ono, bacali forice koje u tom enterprise svetu ove neke velike korporacije nam nikad smo imali da stavio na sajt. U fazonu, znaš, kao, ispali bi neozbiljni. Ali mi, pošto smo startup, mi smo mogli napišemo ono, hey, let's face it, this software sucks because bla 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 bla, znaš, kao, bukvalno taj neki ono, friendly jezik. I, e sad, i ti što više, što si manje startup, a sve više corporate, manje imaš prostora za takav copy, ali uvek postoji prostor. I jedna odlična vežba zapravo, koju ja ljudima dajem, ljudima koji se plaše da budu previše možda ekstremni u tim objavama i u pisanju, vežba je sledeća. Uzmi i napiši nešto što bi bilo apsolutno katastrofa. Znači, šta je to što bi sad mogao da objaviš za sebe ili svog klijenta, što ga daje, da bi istog momenta dali otkaz. U fazonu, znaš, ono kao, ti nisi normalno što je napisao. Napiši to.
ove, da bude ono maksimalno duhovito u fazonu. Evo, sedeli smo ovde u firmi, pušili vutru i smislili novi proizvod, ajmo ekipo kao ko će da kupi, znaš kao. Ove, zašto je ta vežba dobra? Zato što prvo onda, jer mi kažemo, ok, sad prođi kroz mentalnu vežbu, kad bi ti to objavio, šta bi se desilo, koji bi ti telefon prvi zvonio, ko bi te zvao da te riba, da te tuži, koliko bi ti upropastio život i tako dalje. Da ljudi prođu kroz to, jer ljudi generalno se plaše te situacije, znači da ne budu previše ekstremni. I jednom kad prođu kroz to kao neku fiktivnu vežbu, fiktivnu jednu situaciju, onda kažemo, ok, aj sad to što je napisao, kako bi to moglo da se malo smanji da ipak može da se objavi? Znači, ajde malo sad neke reči koje si ubacio, probaj da zameniš nekim drugačijim frazama, ali da bude opet tako zanimljivo, ali ne toliko ekstremno. I često ljudi tako naprave nešto duhovito, tako što prvo krenu nečega što je ekstremno. Da, ono što znaju da nikad ne bi smeli da objave, da to onda malo da toniraju na dole i tako onda možda nastane recimo neki zanimljiv duhovit kopij. I ja tako često pišem, znači ja smislim, ok, šta je to što mi sad banuli svetski napisao, to je to, dobro. A što mogu da napišem da mi baš ne banuju svetski, da malo hejtuju, a neko će da kaže ovo je super i tako dalje i onda tako pišem. Znači, to je vežba odlična, možete da isprobate, posebno što kažeš, ako nemate ta ograničenja, startup ste, tek ste krenuli ili da ste već, nema niko da vam stoji nad glavom i da kaže... Apsolutno. Znači, startupi treba da budu maksimalno provokativni, da se koriste svim mogućim alatima. Ona misao kao, ja šta ako me tuže ovi, zato što sam pomenuo to, treba da zaborave ljudi. Znači, mi to u frame-u nismo nikad tako razmišljali. Mi smo maksimalno zezali našu konkurenciju, mi smo ono startup sa petoro programera iz Niša. I na kraju se isplatilo. Da. Mi u našem kopiju bukvalno zezamo i sprdamo neku tamo firmu koja vredi 50 milijardi, kao da im je software sranje, da ne volje i tako dalje. Bukvalno se zezamo s njima. Ni u jednom trenutku nismo se plašali kao, jao, šta ako oni nas tuže? Mislim, često ljudi, ja ne znam, ljudi kako zamišljaju to tuženje. Znači, očigledno nisu baš u realnosti. Prvo, niko nikog tek tako ne tuži. Tuži velika firma, veliku firmu. A to neki mali koji se zezaju, niko ih neće tužiti, eventualno mogu da im pošalju ono dopis da kao, iskulirajte, kao spomenuto ovo sa sajta. I to je to. Jel to isto važi za tom komunikacije na društvenim mrežama? Ljudi ono, vide šta radi Coca-Cola ili ne znam ko, i onda su i oni maksimalno formalni na društvenim mrežama. Da. Čak Coca-Cola čak i nije formalna. Coca-Cola se truje da bude playful. Ali da, generalno... Pogotovo za stvari koje bi trebalo da budu ozbiljne. Znači, generalno pravilo bi trebalo glasi da baš treba biti neozbiljan tamo gdje ljudi očekuju da budeš ozbiljan. Znaš, ako si neki mali startup koji prodaje, ne znam, opremu za gradnju, tu svi očekuju neki smarački jezik, ono, neki, znaš, kao da je neki građevinski jezik, ono, stručni. A baš tu treba biti ono maksimalno zezanje. A ako si negde gde svi očekuju zezanje, tad budi ono kontra. Znači, uvek treba biti suprotno do onoga što ljudi očekuju. Znaš, to je neko moje pravilo u životu. To je meni još tata rekao kad sam bio mali. Kaže, kao, ima jedan mnogo korisan savjet. Kao, uvek bude drugačije od ostalih, ali ne tek tako, nego kaže, uvek treba da budeš suprotno od onoga što ljudi očekuju da čuju od tebe. I to je jedno mnogo prosto pravilo. Tako da... Isprobajte to. Da. Ne mora bude suprotno, ali može da bude jednostavno neočekivano. Znaš, naravno, neću ja to uraditi uvek u svakoj situaciji po svaku cenu. Mi smo sad na podcastu i pričamo, niko ne očekuje sad da se skinem go ovde. Ja to neću uraditi, nije prosto... Nismo kod Marića. Da. Ali nije logično, nema smisla da uradim tako nešto.
Ove, to treba raditi samo tamo gde ima neke logike za to. Kad smo kod to na komunikaciji, IKEA ima baš zanimljiv tom komunikacije i na Instagramu i na obraćanju, nisu na, ono, na vi, već su na ti, čak i poruke kad šalje ono, hej Vladimire, umesto ono, kad sam pitao za neki upit, nemaš ono poštovani, bla, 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 nego hej Vladimire, ej, ovdje možeš vidjeti, bla, bla. Jeste. IKEA je razbila nešto što je od godinama važilo kao standard, jer je kao standard generalno važilo da ljude oslovljamo sa vi, često da počinjemo sa poštovani, to poštovani kad čujem znači brate, ono kao, zašto ti mene poštuješ, mislim, ono kao... Čemu to? Da, kao, ove, i e sad, tu je recimo jedna velika varka, znači, IKEA, recimo, ljudi stalno prozivaju zbog toga hej, postoje jedno 2% ljudi u svakoj objavi IKEA koji će napisati kakav je to ton komunikacije, došli ste vi Šveđani ovde da nam pričate na ti, kao nismo mi sama vaše ovce čuvali sa vikinzima, kao ovde se priča vi u Srbiji. Ove. I sad, neko drugi bi tu popustio i rekao, jao, ljudi se bune, daj da pređemo na vi, kao, znaš, kao hejtuju nas, kao, ne, brate. 2% ljudi ili 5% ljudi, nek hejtuju, znači ti guraš. Ključna stvar je da, ključni pokazali da nešto radiš dobro, je da postoji jedan manji procenat ljudi kojim se ne sviđa. To znači da je to dobro što radiš. Ako se svima sviđa, znači da to je nešto što ili ne radiš dobro, ili će, ili trenutno, ili interesantno, ali će jako brzo postati dosadno. Sve što radiš, znači ako postoji 5 ili 10% ljudi koji su, ili čak 15-20 koji su hejteri, to znači da radiš nešto valje. Čak i oni groove engagement u komentarima kad krenu rasprave. Da, da. Inače, evo to sam pričao više puta, mogu da ponovim, znači ono što ja se, što se trudim da stavim na Facebook kao neke objave moje, ja često vidim stvari koje su interesantne, ali odlučim da ne stavim na Facebook. Zašto? Zato što je to nešto oko čega se svi slažu. Ja sam prestao da objavljujem stvari oko kojih se svi slažu. Zato što tu nema prosto, nema komentara. Nema nikakve reakcije. I onda traži polaritet neki da bi... Tražim polarizaciju, da. Kad vidim nešto, kažem, aha, vakcine, super. Ovo će 50% da hejtuje, 50% da kaže, e, baš treba to tako, i onda će oni da se svađaju u komentarima. Znači, biram takve teme. E sad, tu treba da se pazi na druga stvar, a to je da čovjek ne postane previše dosadan, jer ja kad bih stalno sad objavljivao vakcine, onda bi followeri i pratioci rekli kao... Strani plaćenik. Pa ne to, nego kao, e, okej, okay, više si dosadan kao svog, znaš, kao... znači, te polarišuće teme treba uvijek naći nešto novo. Zato treba pratiti popularnu kulturu, dešavanja i tako dalje. Sad si skoro obradio ovu temu šortovanja na Wall Streetu i tu je čak bilo ono komentara. Jeste, da. Pa to je jedna stvar koju volim da radim, to je da objašnjavam stvari koje nisu ljudima jasne, no, kroz neke metafore. Naravno, kad sam saznao za taj GameStop i šta se dešavalo, odem kao da pročitam i pročitam jednu, drugu, treću, petu vest o tome kao da neko kao objašnjava šta se desilo, ništa mi nije jasno. Šta se desilo, znači, znaš, kao, nije mi jasno. Onda kažem, ok, ako meni nije jasno, to znači da 99% koji se ne bave berzom, nije mi nije jasno. Ajde ja se da odvojim ceo dan, da ukapiram šta se zapravo desilo i da probam da objasnim kroz neku metaforu da ljudi ukapiraju. I krenem ja na Reddit, na Quora, na razne ono sajtove gde su neka, kako da kažem, ta, ono što zovu LE5, kao Explain Like I'm 5, to je na Redditu, ja čuveni subreddit, kao objasnim kao nijem 5 godina. Tu imaš za razne fenomene, razne te objašnjenja. I onda ja čitam razne te objašnjenja toga što je desilo kroz neke kruške, jabuke, majmune, razne metafore,
I onda otprilike počinjem da shvatim šta se desilo i kažem, ok, ja smislim kako da ovo ispričam našim ljudima. Našim ljudima, nekim našim primjerom, neki čovjek na pijaci koji prodaje med i tako dalje. Tako da to je, to uvek uradim. Vidim da se pojavi neka vest i vidim da meni to apsolutno nije jasno ništa. Onda skontam da verovatno nikom drugom nije jasno, kao i meni. I onda pokušavam da nađem način kako to da objasnim. I to je meni jako jedan veliki challenge, ja to volim da radim. Nerviraju me komplikovane stvari, ali znam da ništa nije komplikovano. I znam da uvijek postoji način da se nešto komplikovano objasni na prost način. To je rekao i Einstein. Tako da, dok ne dođem do tog prostog, ne mogu da spavam, bukvalno. Jer kad smislim kako to prosto objasnim, to lepo objavim dalje na blogu, na društvenim mrežama. I uvijek dobijam, dobijam pozitivan feedback, a onda deo feedbacka je kao vidi ga ove šta se meša u ovo što se ne bavi s ovim kao stvarima. Meni je jako žao, ali zašto neko od tih ljudi koji se bave time nije uzeo objasnio? Ja bih to samo šerovao. Nego oni uzmi i napišu nešto svojim jezikom, nekim stručnim, što niko ne razume. A ja volim da znači sve što je stručno, akademski i napisano nekim suvoparnim jezikom da spuštam neke metafore, neki nivo, ono, da svako može da razume. To mi je ono baš zanimacija specijalnost, glavna. Da. Isto si uradio za blockchain, Bitcoin. Jeste, da. Evo, o Bitcoinu nisam znao ništa na dan kad sam počeo da pišem tekst o Bitcoinu. Bukvalno ništa nije bilo jasno kako to radi. Posle dve nedelje sam izbacio tekst. Svaki dan sam Reddit, Quora, čitanje, šta, kako, metafore, tamo vamo, dok nisam YouTube, dok nisam ukapirao kako to radi. Kad sam ukapirao kako radi, onda sam još 2-3 dana pisao tekst o tome i odjedno mi se javljaju ljudi iz cijelog sveta, ne samo iz Srbije, kao je, ovo je konačno neko objasnio ove stvari, kao, znaš, kao, svaka čast, tamo vamo. Jednostavno, mislim da na ovom svetu ne postoji dovoljno prostih objašnjenja komplikovanih stvari. I to me jako nervira. I kad tako vidim, kad vidim tu nepravdu, želim da je da ispravim. Prosto. A ljudi čak uzmu i one jednostavne stvari i od njih naprave neku filozofiju, nešto to komplikovano. Da, zato što postoji dalje taj fenomen da ljudi pokušavaju da glume eksperte. Znači, kako da ja da se predstavim kao ekspert da bi se ja sad tu nešto kao izbrandirao, da bi neko mene zaposlio, angažovao, šta god. Pa tako što ja tu moju nauku predstavljam kao neku veliku abstrakciju, kako je to sad, ne znam, neki tu big data analytics, ludila, tamo vamo. Algoritmi. Da. I i da pravim neke veo misterije oko toga i to je to, znači kad neko dođe i pročita reći, uvidi ovog eksperta, da ga angažam. Mislim, onda je potpuno drugačiji pristup. Znači, želim da uništim sve što je komplikovano objašnjeno, da dok ne dođe do nivoa da je jednostavno. Jer mislim da ništa nije zaslužuje da bude komplikovano. I ljudi to prihvataju sasvim drugačije kad dođeš, ono što kaže za Bitcoin, niko, znači ne može da skapira šta je, onda dođe kao kroz primere, kroz ovo, banalan primer, meni je jasno. Tako da treba više takvih stvari, a ljudi da smanje da filozofiraju, da prave nauku od nekih stvari koje su proste. Yes. Ali možda što kažeš da bih neko i zaposlio, čak i neke stvari koje su banalne, ajmo da napravimo nešto da bude to komplikovano, da bih da mogu upakujemo neku priču, da bih ja to na kraju prodao. Čak ima i toga da ljudi samo komplikuju te stvari koje stvarno što kažeš, objasniš u par koraka. Tako da na tvom blogu, ja sam dosta tu stvari naučio na jednostavan način i kad neko pita kako da krenem, jedno stavke, iz liste, kako se zove, Sveska olovka, ti blog malo pročitaj tu kod istoka, svaki pohvate beleške, da možeš uopšte da uđeš u tu priču digitalnog marketinga, a ne da se zaleđeš sa nekim stvarima, tako da mislim da i piše azbuka ili bukvar digitalnog marketa. Da, to je posljednji tagline na blogu. I to je generalno meni savjet za svako ko radi neki content marketing za neki svoj posao, da uzmu tu svoju nauku i da je potpuno demistifikuju pred ljudima, znači da je potpuno ogole, da je potpuno uproste i da predstave to što rade kao nešto što je
apsolutno trivialno i nešto što je jako jednostavno. Znači, opet se vraćam na to, uradi suprotno od onoga što svi očekuju. Svi očekuju, kad glumiš nekog eksperta, da ti se to komplikuješ, da sad tu ono, big data čuda, a u stvari baš treba bude suprotno. Znači, baš kad udariš kontru, dobit ćeš taj željeni efekt. To mora da se isproba i ono što kažeš, ako mora jednu stvar da izvuku iz ovog intervjua, to bi bila odlična stvar. I ono za startupe što si rekao, da jednostavno mogu da rizikuju, tek ste krenuo, nemate šta da izgubite, iskoristite ljudi te stvari. Jedan od tvojih blogova je bio upravo za funnel, gde sam se ono upoznao sa funnelima. Iako si ti to pisao, ja na našem tržištu nisam primetio da ljudi uopšte koriste te stvari. Ono što kažeš, kad upališ VPN, kad iskoče, bukvalno subscribe-ujem se da vidim šta ljudi rade. Yes. I kad sam video šta rade ono strani edukatori, šta rade strane firme, pa zašto niko, znači imamo internet, nije da sad kaskamo iz nekih razloga, zašto ljudi to kod nas ne koriste? Ovde ljudi, recimo, to je jedan od ključnih problema, valjda su kasno došli na internet, ne znam, mislim da je problem što većina pristupa internetu sa mobilnog telefona. I prvi susret sa internetom bio je na mobilnom telefonu. I onda za te ljude Instagram je ceo svet. Znači, fucking Instagram je ono kao jednako internet i onda sad neko lupan sad hoće da pokreće neki biznis sa ono čime god, prvi korak otvorit će Instagram profil, pa će to kaći neke slike, pa ne znam, nešto se desi. Znači, taj jedan pogled, ljudima ovde nedostaje taj pogled, neku opštu, neki landscape, znači neku perspektivu, šumu marketinga, gde je Instagram je samo jedno od drveća u toj šumi. A, znači, oni, ja mislim da oni sede ispod tog drveta i vide samo to svoje drvo, taj svoj Instagram, ne kapiraju da postoje ostatak šume. Ti tek kad odeš, znači to, recimo preko VPN-a na strani internet, vidiš sve te sales funnela, landing stranice, kako se samo to konvertuje, kako samo to teče lova, a ovde, znači, sve to nešto kao, sad ću ja Instagram, pa ću da izbacujem storije, pa ću da, ako, uperim telefon da slikam to svaki dan, pa to tako radi i ova moja komšinica, tako radi i ova preko puta, pa ću ja, to vjerojatno tako treba, tako svi rade, i to onda jedni uče od drugih, to je ono, ima ona pripoved kao od Heda George Wellsa, gde je čovjek koji je jednook upao u svijet gdje su svi slepi i onda je postao njihov kralj, jer vidi, oni ne vidi. To je dobar primjer isto ono sa tiganjem, ono, žena koja sprema šniclu i bukvalno drži u tom tiganju i pita je ono, zbog čega spremaš tako, pa moja baka je spremala tako, okej, pa ajde pitamo baku, živa je, zašto spremaš, pa kaže moja majka isto spremala tako. Na kraju pitaju ženu, najstariju, kao zbog čega vi spremate tako, kaže pa tiganj mi je bio mali, ono. A ovi si slepo kopiraju, da. Isto kod nas, ono, ljudi gledaju kako da baziramo strategiju cena, pa kao vi imaju tu cenu, ajmo im je isto, ono. A zašto oni to radi, nemam pojma, videli smo negde. Jest. Evo primjer, recimo, Big Pizza koja je dostavljena za 30 minuta. I sad, taj koncept je ukraden, mislim, bukvalno prepisan od Domino Pizza. Da, koja je to uradila 70. godine još prošlog veka, znači pre 50 godina. I sad, ja sam to pročitao negdje u nekim knjigama marketinga, i ja sam svim ljudima koji imaju neki fast food biznis, pizzerije i to, ja im kažem za to. E, što ne probaš ovo kao, znaš, evo pogledaj, ovdje su to uradili i kao razbili su, postale su glavne pizzerije u Americi, kao stavili su dostave za 30 minuta ili besplatno. I svi jedanko su mi govorili, ma ne može to kod nas da uspe, ma to može u Americi, znaš, gde, ovdje bi to ljudi iskorišćavali, ovdje bi to ljudi, ne može, znaš, to tako, no, dobro, okej. Okay. I onda jednog dana neko sam napravio Big Pizzu i stavljaju se taj koncept i eto, kao, to je ono eksplodiralo. Koncept koji radi već ono 50 godina, pa da. I tek sad je stigao ono relativno, sad isto to primećujem, kod nas su sad u posljednje vreme popularni
online kursevi, kažem, popularni zadnjih nekoliko godina, nije ono da smo mi imali pre 10-15 godina kurseve koji su prodavali preko kaseta CD-e, a ono, Americi ljudi su slali ono, bukvalno te skupe programe, čak 70-80 i pre toga, program edukacije. Na kasetama. Na kasetama, preko pisma, naravno, šalješ DHL-om ček. Zašto tu kod nas tek sad stiže taj trend? Mislim, nismo odsečeni od sveta, da smo van interneta, ali te neke stvari da toliko kasne kod nas. Mislim da je opet do toga da je nije bila kritična masa ljudi ovde. I ono što smo Ivan Bild i ja uradili zapravo s tim kursevima, mi smo prvi napravili nešto ovde što je stvarno postalo masovno. I ja sam isto bio skeptičan, bio sam zvonno, ajde probamo to da radimo, pa ono, ako vidimo da ne ide, batalit ćemo. Znači, nisam ja bio siguran da ću to da upali. Znači, to je bio projekat koji je rađen po sistemu MVP-a, mislim, lean startup, što bi se rekao. Znači, ok, ajde izbacimo landing page, da vidimo koliko su ljudi da se upiše, pa na osnovu toga da vidimo da li postoji uopšte potražnje za kurseve. I ispostavilo se da je kako postoji. I sad, ali šta se dešava? Sad postoje jedan onako možda preveliki, odjednom prevelika poplava kurseve. Jer sad kao ste videli da smo Ivan i ja uspeli da uradimo tako nešto, sad svi ono pokreću neke svoje kurseve koji kao da su pali s Marsa. Ono što ljudi ne razumeju to je da, mislim, ja sam pisao blog 15 godina. Znači, grade neku bazu fanova i tako dalje. I kada onda izbacim neki kurs, logično će svi ti ljudi koji godinama neki kont, ja sam radio neki content marketing praktično, ni ne znajući ono da će mi to trebati jednog dana, da će to monetizovati kroz kurs. Nego bio sam u fazonu kao, ok, ajde ovi ljudi da nauče nešto, da naprave nešto. I sad neko kaže, super, ajde napraviti mi svoj kurs, i kao, to će se ljudi da gledaju, hoće, delimično, ali svodi se na priču koju je verovatno ti pričao i Gligorić o građenju brenda, znači da ti ipak je potrebno da gradeš dugo neki community, neku zajednicu i tako dalje. Može se napravi kursevi, mogu da se naprave recimo to kao sad nešto što je palo s Marsa, pa samo cepaš reklam ili će da kupuju. To može, ali recimo za stvari... Nije jeftine. Da. Tipa da napraviš sad na engleskom kurs za, ne znam, 3D modelovanje ili tako nešto. Znači neki skill prosto. Koji ono, prosto napravit ćeš neki interesantan video, hej, naučite da pravite ovako 3D model sokova za reklame, kao, evo ga online kurs. To ima smisla, znači to je ne treba ti nikakav pretjeran community, nego prosto pojavi se neko i kaže ja sam uspešan dizajner i ja vam učit ću vas kako da pravite 3D reklame. To ima smisla, ali to ako ljudi hoće da rade, moja preporuka je da to rade na globalnom tržištu. I recimo, kod kurseva jedna interesantna stvar koju sam skoro primetio, odnosno došlo na zaključka, baš kad smo radili sa Zamuravićima, znači nas trojica, mi smo došli do jednog fascinantnog otkrića, a to je da kursevi mogu da funkcionišu na globalnom tržištu, da je tako što ti pričaš na srpskom, a imaš titlove na engleskom. I što nisam znao. I to nam je bio otkrovenje totalno. Oni imaju tri jezika i ruski čini. Imaju ruski, da. Sad, mi smo mislili u perspektivi, ajde kao napravit ćemo kurs stock fotografije na srpskom, pa to pokrijemo Bosnu, Hrvatsku, Crnu Goru i ceo region, a onda ćemo, znaš, kasnije na engleskom. I šta se desilo? Desilo se, mi snijemo kurs i oni izbace par storije, imaju na Instagram možda 10.000 followera i njih prate dosta ljudi iz Rusije i Ukrajine. A Rusija i Ukrajina je dosta jaka za stock fotografije. Izbaci par storija kao evo snijemo kurs tog fotografije, bez nekog call to actiona, znači imate ovde link za se prijavite, što god, samo kao izjezanje. Krenuo se javljaju ljudi iz Rusije u inbox, u DM. Hoću ja. Pišu na ruskom, na engleskom. I sad, ja znam ruski, ali ne znam, i oni mi pokažu kao šta pišu ljudi.
Ja rekao, brate, hoću da upišu kurs. Jebote, kao, daj brzo da nađemo nekog prevodioca, tamo vamo, nađe mi ženu koja prevodi na ruski i rešimo da napravimo tri landing stranice na srpskom, engleskom, ruskom i da izbacimo paralelno kurs na tri jezika i prijavilo se, bez ikakve reklame, prijavilo se oko 50 ljudi iz Ukrajine i Rusije. I ono što sada planiramo sledeće jeste da krenemo ozbiljniju kampanju u Rusiji. Idemo, prvo ćemo održati masterclass u Moskvi i hoćemo da napravimo ono što je radio Miloš Biković, praktično da neko iz Srbije ode tamo i da napravi neki uspeh. E, sad, da li to može da se uradi isto tako u svakoj drugoj državi, ne znam, očigledno. Mislim da Rusi dobro reaguju na nas, da im je interesantno. Prvo, jezik im je, ne razumeju sigurno oni baš jezik bez titlova, ali im je taj jezik blizak, mentalitet je sličan, slične stvari se rade. Evo, bio sam prošle godine u Kijevu i video sam da je bukvalno isto kao u Beogradu, znači malo sam blejao po tim hubovima njihovim, ista je priča. Znači, mladi ljudi završi srednju školu, upišu neki fakultet, studiraju ga par godina, video, nema vajde od toga, krenu da rade nešto digitalno preko Upworka, preko neke platforme ili za nekog tu, krenu neku produkciju ili nešto, sajtove, šta god. I, i neka standardna priča. I vidim da je naš, ono, sličan je, ljudi su u nekim sličnim životnim situacijama manje više, tako da postoje neka ta empatija među tim svim slovenskim narodima. To je ozbiljno tržište, kažem, ljudi kad razmišljaju sad odavde bilo da se bavi e-commerce-om, uopšte ne razmišljaju o tim tržištima, što kažeš, Rusija, Ukrajina, zemlje istočnog bloka koje su možda nama i bliže, već se fokusirajmo da jurimo Amere, a engleski nam je tarzanski, ono što si ti pisao i na blogu, jer ti kad Amerikancu pustiš landing page, kad provali da ti je taj engleski kao da ga je pisao neko ono sa strane, to stvarno ne možeš da prodaš neke posebno skuplje proizvode. Da, nema šanse. E sad, čak nije problem ni taj tarzanski i engleski, ali pisani engleski treba da bude perfektan. A ovaj spoken English, ako ti pričaš nešto i objašnjavaš, a malo imaš taj kao neki tvrđi akcent, znači to sam ja skapirao dok sam živo u Americi. Ne zameraju oni tebi na akcentu, njima je to čak simpatično. Znači, oni te pitaju, hey, I like your accent, where are you from? I ti im kažeš kao Srbija, oni kao nikad ne bi rekao. Znači, njima, Amerika je država koja je nastala ono, na raznim akcentima i oni su stalno okruženi ljudima koji imaju neki non-native akcent i svesni su da postoje jako puno ozbiljnih profesionalaca koji jednostavno nemaju dobar akcent, ono, nemaju native akcent i oni to poštuju. Tako da, to nije toliki problem za govorni engleski. Sve dok si ti onako zanimljiv i na kameri, ono, ako nešto pričaš, ako si zanimljiv, to je okej. Okay. E sad, ono što smo skapirali, to je da može da postoji kurs na srpskom jeziku koji ima titlova na engleskom, to funkcioniše nama. Verovatno postoje neke oblasti gde to više radi, neke manje radi, ali može, znači. I tako da, meni je plan u budućnosti stvarno da s tim kursima da se širimo van Srbije i da dokažemo da može da se napravi odavde kurs koji će ljudi konzumiraju makar i sa titlovima. To je recimo primjer sajta Domestika. Domestika.org, znaš da njih? Ne znamo, šta je to, španski ili portugalski? Jer to je španski, španski. Da. I oni su ukrenuli to kao Udemy i sve te platforme, ali sve je na španskom jeziku. I u nekom trenutku sve više ljudi se opisivalo koji ne govore španski i oni kao, pa ništa, kao, stavit ćemo titlove i to je to. I ti imaš tamo, ja na Domestici ono, sam naučio neke od najinteresantnijih stvari koje znam. Slušaš ljudi koji pričaju španski i čitaš titlove. Nikakav problem. Sad, doduše, mi ovde u Srbiji smo narod koji je navikao, nama su decenijama pokazivali filmove sa titlovima. Nema sinhronizacije, recimo Mađari, ja mislim da oni sve sinhronizuju. Makedonci, isto turske serije, na primjer. Da.
Zavisi, znaš, neki narodi nisu navikli na titlove, njima to više smeta, ali generalno mislim da to funkcioniše. Može da se napravi biznis, ne mora da bude ono 100% na engleskom. Kad si spomenuo kurseve, ono što si rekao za 3D modeling, kad neko ulazi bez brenda, ništa pre toga nije izgradio neku publiku, da li je to razlika da su to oni kursevi, na primjer, koje može da prodaje kao na Udemy od desetak dolara, a već kad ima brand, kad prodaje svojim ljudima, ljudima koji su već konzumirali, tu može da naplati i taj brand. E da, to je jako interesantno. Dakle, problem sa Udemy-om kao platformom je što su kursevi tamo postali dosta onako devalvirani. I tu je Udemy pre svega, Udemy je dosta tu kanibalizovao taj njihov business model. Ljudi možda se ne sećaju, ali Udemy u početku, kad je krenuo, to je bila platforma da su kursevi koštali po 120-300 dolara. Nije bilo tih sniženja. E, onda su oni krenuli tako, naprave akciju jedan dan, ovaj kurs od 100 dolara danas je 50. I vide da ljudi to kupuju, znači masovno. Onda su probali kao, ok, ajde mi da probamo napravim akciju kao da snizimo na 30 dolara, kupi još više ljudi. Ajde snizimo na 10 dolara, kupi milion ljudi. I onda su rekli, pa čoveč, mi kad snizimo sa 100 na 10 dolara, tad kupi ono najviše, taj najveća zarada. I onda su krenuli da stalno prave ta nenormalna sniženja, a pošto je proizvod digitalni, znači nema nikakve marže, nema nikakvih troškova, isporuke i tako dalje, ti možda sniziš kurs sa 300 evra na 5 evra i dalje ćeš imati neki profit. Međutim, desilo se to da u nekom trenutku svi kursevi jedno su na sniženju, i niko ne kupuje ono kad je puna cena. Da svi kupuju po toj ceni 10 dolara i šta se onda dešava? Onda content kreatori koji prave kurseve neće, brate, ko drži do sebe i ko zna da možda naplati više, neće da pravi kurs na Udemy-u, nego napravi na svojoj nekoj platformi. Ili ima ljudi kao što je Seth Godin koji drže cene svojih kurseva čak i na Udemy-u 200 dolara, pa ono, izvolite, ko hoće, ko neće, baš im vrigu. Znači, sa Udemy je taj sistem sad. Ti možeš da kažeš, moj kurs košta puno, ne zanima me kao, ako je nešto dosta specijalizovano što nema kod drugih. Ali ako ti imaš kurs dropshippinga na Udemy-u, a ima još 50 drugih i svi su 10 dolara, ti jako teško možeš da kažeš, ali ja sam jako uspešan dropshipper i kod mene kurs, ne znam, 200 dolara, to na Udemy neće proći, to onda prolazi van Udemy-a. Znači, to mora biti posebno neka platforma da radiš marketing nezavisno od svega toga. Plus što ti na Udemy-u imaš konkurente. Ako pričam, na primjer, dropshipping, još 50 drugih kurseva. Dovodiš, izgradio si brand, ti ljude dovodiš ono, u svoje dvorište, na svoju teritoriju i to je ona stvar koju možeš i da naplatiš. Nemaš konkurente, primjeri sajtova za prodaj, kupujem, prodajem, primjer, ono, ti možeš garderobu da prodaješ na svom Instagram profilu po tim cenama, međutim, kad neko to traži, iskočiš 10, ljudi upoređuju cene, recenzije i ti tu ne igrati nikakvu ulogu. Tako je. Kako vidiš trendove u digitalnom marketingu za ovu godinu? Ima nešto zanimljivo što je na pomaku? Hoću da vidim šta će se dešava sa TikTokom. I to je, ove godine će se definitivno saznati da li TikTok može da bude platforma od koja ima neke monetizacije i koristi, znači da postane ono uobičajena platforma za marketing, ili će to ostati na nekom nivou puke zabave i neke slučajne viralnosti koja baš nije i nije predvidiva i ne može da se tako lako monetizuje. Znači, oni će morati napraviti nekakav biznis model da imaš tu neku jako jednostavnu zaradu kao i na ovim ostalim platformama koje postoje već duže vremena. I ukoliko se to desi, onda planiram da definitivno istraže malo više tu estetiku TikTok. Znači, da uđe malo dobiju analizu viralnost na TikToku i da li tu može da se napravi nešto što je predvidivo i nešto što znaš prosto da ako izbaciš to na TikTok, da će sigurno biti efekat donekle takav i takav. Još na nivou verovatnoće, onako uspelo je.
Pa da, mislim, evo, ljudi ne znaju da, verovatno, skoro niko ne zna za podatak da onaj latino lik što je popio onaj sok uz muziku od Fleetwood Maca i postao viralan, ono, sa ne znam koliko stotina miliona pregleda, da je taj lik zapravo dve godine još pre toga izbacivao sadržaj na TikToku i pokušavao da, ono, postane viralan i nije uspeo. I eto sad, ne znam, taj neko, njegov 251. pokušaj je uspeo onda. E sad, znaš, sad, da li je to, to je i dobro i loše, to znači da onda to nije previdivo. Ono što nije previdivo nije skalabilno, onda je to na nivou nekog koji ima puno slobodnog vremena, pa tako izbacuje ono content, pa će nešto da zabode, znaš. To bi onda ostalo na tome. Ništa od biznisa i monetizacije. Da. Ima je odličan profil na TikToku sa bazenima, ne znam da li si vidio taj profil. Nisam, kako se zove? Nešto kao pool cleaning. Ukucaš hashtag pool cleaning, čišćenje bazena. I ima lik koji, ono, snima fantastične klipove kako čisti bazene za TikTok. Znači, dođe, sad pozove ga na klijent u neku tamo vilu i dođe i ono bazen fazan, ono, niko tu nije živeo 10 godina, znači izrasla trava, žabokrečina, ono, užas, sve smrdi i tako dalje. I onda prikazujemo te klipove gde pokazuje proces kako taj bazen dovede do toga da bude ono instagramično perfektan bazen sa prelepom plavom vodom, znači prikazuje sve šta radi, znači kako ga čisti i tako dalje. Mislim da ljudi to gledaju, eto, prosto da bi tako, kao što gledaju one almažan klipove, kitchen klipove. Odlična stvar. Da, da bi gledali taj proces, prosto zanima ih proces nečeg rada, znaš, kao ti sad sediš, jedeš kokice, prvo tog bazena gledaš kako taj majstor radi, to je interesantno, kao vidiš da će sad uradi, aha, doni neku mašinu, a čemu ovo služi, aha, ja vidi, interesantno, znaš, kao, i tako gledaš, kao. Verujem da ga ljudi cimaju nakon toga, ono, za njegove usluge. Pa da, evo, baš ću da istražim kako taj profil monetizuje tu popularnost, ali generalno ta niša pool accessories je dosta, recimo, to je niša u kojoj baš ima love. I znači, kogod ima bazen, mora da kupi mnogo gluposti za održavanje bazena, za te zelene alge, te crne alge, te ovo, te ono, znači, baš ima samo za održavanje, a onda, ono, Pumpe, filtere i onda ove stvari koje služe za zezanje, tipa oni flamingosi. Flamingosi su jedno vreme baš ono, bili popularni. I razne gluposti za bazen, da, tako da, eto, recimo, pool accessories je jedna niša koja je jako profitabilna. Ali, ne znam, ljudi se odlučuju da rade nešto što, ljudi najlakše počne nešto tako, nešto čisto zezanje. Kao sad ću da kažem mimove, vide da tu najbolje dolaze, najviše lajkova dobijaju od toga, ali ne razmišljaju da je to posle teško monetizovati. Bolje odmah u startu, ono, stavi na papir kako ću ja da zarađujem od ovoga, da li uopšte ima poente, što kažeš, nakon dve godine mogu i da te ugase, na kraju sam... Pa da, vrlo lako. Jedino isplat mi se ne isplati, ali jedini izlaz je da prodaš taj nalog. Da, i možda ga prodaš za par hiljada evra i to je to. I to je to, kad izračunaš šta si radio, ništa. Si probao možda ovu novu... Ja sam, vidi, ja sam hteo da napravim jedan klip, napravit ću ga sigurno, za, kao metaforu, za ljude koji tako guraju neki Instagram profil, ono, muče se, cimaju i zarade toga 20 evra mesečno, da napravim klip kako perem prozore na semaforu. Malo pre predložio Gligorić. Ili radim tako neki, ili prodajem ljudima na semaforu maramice za 50 dinara, razumeš, ono. Tako neku glupost. Čisto da pokažem da, ono, da ja za jedan dan tog posla mogu da zaradim koliko je taj od Instagrama za godinu dana. Znači, da kažem ljudima da se zapitaju šta rade onda na tom Instagramu, da li gube vreme, razumeš, ono, kao, jer... To je to, eto, to je nešto, to je jedna poruka koju želim da prinesem, da ne gube vreme sa stvarima za koje vide da neće doneti nikakvu zaradu.
tu je dobra poruka i ljudi stvarno razmišljajte o tome. A što je najgore, primetio sam da, ok, ajde za Instagram, troši vreme, gradit ću tu stranicu. Međutim, gledam ljude koji ulaze u neke poduhvate, otvaranje restorana, na primjer kod mene na Voždovcu, postoji jedan lokal koji, ne znam, zadnjih par godina, pet stvari se otvorilo, ništa nije funkcionalo, znači lokacija nije neka. I onda vidim kako neki novi restoran otvara i pokušava to isto, samo još gore. Ono, mislim, zašto neko nije ono preračunao da vidi, da pita prolaznike, ljude koji žive tu, ili funkcioniše tu, ili ima smisla da radimo to, ipak ulaganje u restoran treba uložiti. Da. I onda nakon ono, 6 mjeseci gasimo. Ono. E, taj restoranski biznis, eto, meni je to naravno totalno strano, jer sam ja ono, digital čovek. Ali koliko sam shvatio, restoran garantovano možda samo ako imaš svoju ekipu koja će dolaziti tu, kao neku core ekipu. Jer onda i kad sve pukne i kad nema ljudi i sve, onda će bar ta core ekipa ti dolazi. Tako da kod tog restoranskog biznisa deluje mi, ja se tim ne bavim, ali mi deluje da tu opet neki ono social network treba da izgradiš, ali ne ovaj na Instagram, nego neki prvo realnih ljudi. A onda i Instagram. E sad, Instagram je tu recimo, Instagram je zapravo tu doprineo da taj social network restorana da može da izađe van tog kruga tih tvojih ortaka koji će doći. Znači, ok, otvorim restoran, imam 100 ortaka koji će doći, ali da bi to danas radilo, moraš imati onda dobro razrađenu priču na Instagramu, da bi i u tom restoranu nešto zbog čega će ljudi poželeti da se tu slikaju. Znači, da li je to neki fancy ambijent ili je artsy umetnički ambijent ili neki hrana koja je slikabilna. Znači, Instagramična. Jako, Instagramična, da. Da je to u tanjiru nekako složeno tako da ljudi ono, moraju da slikaju. I treba uvek ići ono korak ispred. Znači, pošto danas svako zna da ti nacrta u kapućinu onaj cvet gore, to više nije dovoljno. Kažeš, e, pa mi ćemo crtamo cvet u kapućinu, doći ljudi da slikaju. Pa više neće, to ima sad svako. Znači, moraš imati nešto što nema niko ili ima bar troje ljudi u gradu maksimum u tom trenutku da bi ta priča sa Instagramom radila. Znači, to je što se tiče stvari koje se slikaju, a druga varijanta je bila da napraviš, to je recimo ono što radi u restoran Butik Trojka, da napraviš taj vibe da ono, ne postojiš ako nisi bio tamo. Znači, prosto, znaš, ono, nisam riba ako nemam sliku iz Butik Trojke. E, to je drugi game koji može da se napravi, ali taj game se opet traje tako što treba da dovučeš prvih 100 ljudi koje znaš, koji će to slikaju i koji spadaju te neke atraktivne ljude na Instagramu, da bi onda i drugi rekli, e, jebi ga, sad kad je ovaj bilo tamo, moram i ja. Znači, nema mi drugi, nego da idem ja tamo. I onda se to povuče tako. Znači, sve o svemu moraš da imaš svoju publiku, čak i za restoran. Da, tako je. Jesi probao možda novu aplikaciju Clubhouse? Jesam. Ušao sam na Clubhouse. Eto, preporuk ljubim da probaš. Sprobao ti? Nisam. Pa, koliko sam razumeo ideju Clubhouse-a, to je neki onako spontani podcast sa nekoliko ljudi. Znači, praktično, recimo kad bi sad se sreli negde ti, ja, Aleksandar Stanić i, na primjer, Gligorić, i sedimo, blejmo i kao, e, brate, ajde kao da pustim na stream na Clubhouse-u, jel? I mi sad nešto pričamo o marketingu, biznisu, tamo vamo. Znači, to je kao neki tako grupni audio chat koji ima svog hosta, ima moderatore, ima slušaoce, mogu i slušaoce se uključati, ne moraju, zavisi. Uglavnom, jedna nova forma koja je jako interesantna iz prostog razloga što je audio forma. Tu je, vidiš, neko je prosto shvatio, znači, da postoji sve taj social moment, a postoji i čisto jedan tehnički moment. A tehnički moment je taj zvuk. Znači, ti i ja sad ovde pričamo i ljudi mogu da nas razumeju jer imamo ove jako lepe mikrofone koji hvataju jako je to razgovetno i sve. E sad, sa Clubhouse-om je ideja da svako od nas drži pored sebe taj telefon, znači ti da držiš telefon ovako negde blizu sebe i da pričaš, da bi se čuo razgovetno. Jer problem sa video streamingom generalno
je što ti staviš kameru ovako i tebi je mikrofon udaljen i automatski ljudi ne čuju šta pričaš, šta... Mumlanje. Mumlanje, neko čuje se iza neka gužva i gase, neće slušati. Prosto jedna najprostija tehnička stvar, da bi neko slušao neku ono, priču nečemu, nečemu, mora da bude zvuk razgovetan. A da bi zvuk bio razgovetan, ti mora mikrofon da staviš pored usta. I to je ona priča koja važi već 100 godina. E, i onda, pošto sad može nas četvora da uzme i da stave ono, mikrofon i da pričamo, i još nas 10 koji smo svako u svom gradu, maltene, onda to tehnički može da funkcioniš i ljudi mogu da slušaju, ono, okupe se dobra ekipa, neki interesantni ljudi i pričaju. I to je to. Još idu na to na ekskluzivnost, da ne može ko hoće da napravi, već mora dobiti pozivnicu, ili tako? Da, da. Jedna vrsta ekskluzive je to što je invite only clubhouse, a druga vrsta ekskluzive je to što je samo za iPhone. Samo za iPhone. Da. Tako je i Instagram u početku bio samo za iPhone. Čak je bio onaj mem profil kao Rich Kids of Instagram. Da. Ako si na Instagramu, to znači da imaš iPhone, znači ti si buržuj, onda kao imaš love za iPhone i tako dalje. I oni sad prave, opet, valjda pokušavaju da repliciraju to što je uradio Instagram kroz to kao, pa eto, kao, ako imaš iPhone, bit ćeš tu, ako nemaš kao... I plus pozivnica. Plus invite, da. Pa vidjet ćemo kako će to da zaživi, ali ima zanimljiv potencijal. Često dobijem pitanje mlađih ljudi, fakultet, da li meni treba fakultet, da li da upišem, verujem da i tebe stalno smaraju za to, pa ajde da čujemo i tvoje mišljenje što se tiče fakulteta. Kažem, ljudi su najviše zainteresovani za biznis i te srodne teme i onda stavimo fakultet, ono, za, protiv, prednosti, mane. Teško pitanje, znam. Pa to sam baš pričao, skoro sam bio kod Ivana Minića u podcastu isto i tu temu smo pričali. Moje mišljenje, ja sam fakultet završio jer sam mazohist. Ja sam još na trećoj godini fakulteta znao da ću se baviti ovim stvarima i da mi je apsolutno nije potreban taj fakultet, ali delom zbog nekog mog mazohizma i zbog pritiska okruženja, ono, roditelji i bumeri koji ne razumeju prosto da svet izmenio. Znaš, ta priča, ja sam tad na trećoj godini faksa već uveliko zarađivao od ovog posla, bio poznat, sve. Ali, obzirom da, ono, oni to ne razumeju, oni kažu, pusti ti to, te tvoje igračke, nego bitno je da si ima papir, jer sutra znaš, bla, bla, bla. Neće te zaposliti. Da. I, znači, nabiju ti tu taj neki pritisak da ti negde u malom mozgu ostane kao da ćeš, ono, biti nesiguran u životu bez fakulteta, plus onda i taj neki moj lični mazohizam da baš dokažem da mogu, eto, kao, ajde, kao, pošto su svi drugi, ono, koji nešto rade, su, ono, dropouts, evo, ja ću baš iznata da ga završim, eto, kao, i da onda bacim tu diplomu rodbini da im kažem, eto vam, kao, a ja sam da radim što ja hoću. Mislim da je to bila greška, jedinu korist koju imam od toga što, eto, mogu ovako kad gostujem negdje da kažem, ja sam po struci nuklearni fizičar, i onda to ljudima zvuči kao, wow, kao, neki... Nuklearni marketing, da? Ovo je neki zajeban lik, razumeš. Eto, to mi je jedina korist što mogu da se pohvalim time i da to zvuči onako... fascinantno kad se kaže. Sad, koji je tu realno benefit toga, iskreno nije vredno tih još par godina koje sam proveo na fakultetu kad sam shvatio da se neću ne baviti. Ali dobro, eto. I šta sad reći ljudima? Pretpostavljam da su mlade ljudi u tom vaganju između roditelja i okruženja i onog što oni vide da ono, da fakulteti generalno kao koncept zamiru, da gube na značaju, treba da nesu odluku neku s kojom će on lično biti okej i zadovoljni,
da probaju da nekako nađu neki kompromis sa svojim roditeljima, možda da, da pređu neki privatni faks koji se lakše završava, šta god, mislim, samo da, ako već to moraju, da to što pre urade i da rade nešto konkretnije, jer nije to samo kod nas, u cijelom svetu, mislim da sistem fakulteta se sve više disruptuje, prosto nije više održiv. Mislim, to što sam ja naučio sve o režiji na YouTube-u i znam više od nekog koji je završio fakultet dramskih umetnosti, eto, meni govori kao, to je sam jedan pokazatelj, znači, onda kao, šta? Znaš, onda ti taj faks služi zbog nekih kontakata praktično, da bi ono mogao da nađeš sutra glumca za film. To je sve. Dobro, to je neka korist, ali da li vredi ono žrtvovanja koliko godina, 5 godina, 4? Pa da. Kad sve se stavi, malo pre smo spomenuli Startup Frame i tvoje učešće tamo, otkud ti u toj priči? CEO Frame-a, Nikola Božinović, čovjek je genije, i on me, ja sam ga upoznao preko Milana Strongmana, i nešto sam malo pomagao oko njegovog prethodnog startupa, to je bila neka firma koja se bavila obradom slike, odnosno video, imali su neki softver koji loš video možda enhancuje tako da bude prepoznatljiviji, tipa... Kamere sigurnosti, da, pa sad neke tablice su nevidne na snimku, pa pomoću tog softvera mogu svi da brojaju na tablicama i tako dalje. Gledamo, on je to radio i kao, ajde malo da mu pomožemo oko content marketinga za taj proizvod. I ja kao, okej. Okay. I javio sam vam posle godine dana kao, kao, izašao iz toga, sam novi startup, objasni mi čemu se radi. I ja kao, brate, nije baš najjasnije ono, šta je to, ali sam polako ukapirao i pitao me da budem tu ono, među prvima. I pravo ti kažem, i dalje mi nije bilo jasno tačno sve oko tog softvera kad sam to ulazio, ali pošto njemu verujem kao čoveku i znam da ono će da izgura to, ja sam bio fuzonu, ok, šta god ti radeš, ja želim da budem ono, in. I tako sam tu počeo. I tu sam stvarno dosta naučio, bio više puta u toj čuvenoj Silicijanskoj dolini, skonto kako tamo sistem radi, kako ljudi razmišljaju, kako funkcioniš, svi ti start-upi, investitori, VC-evi, shvatio da to nije ni približno onako kao što izgleda iz daleka, znači da tu prosto ima taj sistem neka sva pravila i planiram napraviti jedan YouTube video baš o tome, jedan explainer video od jedno pola sata, boga mi će biti sigurno, pišem za to scenarij već mesecima, gde bih objasnio kako ceo taj sistem funkcioniše, znači startupi, investicije i sve ostalo oko startupa. To je zanimljiva priča za ljude koji ne znaju ono, iz tog startupa prodali su, je li tako? Ili su neko... Da, Frame se prodao u Taniksu pre par godina, ima sad već 2,5 godine, i eto, to je sad deo njihovog zapravo... Koja cifra bila je bilo poznat? 300 miliona nešto? 200 miliona. Što je jedno od najvećih, ako ne i najveće u Srbiji. Jeste, to je najveća akvizicija za neki startup u Srbiji ikada. I eto, to je, mislim, super priča jedna. Ja sam tamo puno ljudi upoznao i sad imam jako puno samopouzdanja da mogu da radim bilo šta što je tog nivoa nekog kompleksnosti. To je baš kompleksan sistem i na tim... Dok si bio u Silicijanskoj dolini, našao si se i na sastanku sa CEO-om Microsofta. Jest, kako da. Je to izgledalo? Sa Satyanom Nadellom, da. Da, da. To je došlo, do toga je došlo tako što je on poslao Nikoli e-mail sa željom da se sastanu, da on lično vidi kako taj softver radi. I naravno, sećam se, bio sam taj dan, jeo sam neki burrito kod nekih Meksikanaca tamo u Kaliforniji i jedem je taj burrito i šaljem Nikola poruku kao, pazi ko mi je pisao. I ja da vidim kao šta je, kao mail od Satyana Nadella. Ja rekao, ma neko troluje, kao neko zeza. Kao, ne kao, brate, on je lično, kao proverio sam njegov mail. I ništa, mislim, poenta je bila da je
Microsoft hteo da investira njihov venture fond, zato što njima to, svako gleda da investira u stvari koje su njima onako bliske i koje mogu da integrišu na gana u svoj neki software ili firmu. I to što mi radimo je njima definitivno match, da ono, nekako integrišu na gana njihov cloud, da možeš da koristiš aplikacije iz clouda. Tako da ovaj čovjek je ono, ništa našao. Mi smo se našli u San Francisco u centru u jednoj prostoriji Microsoft Ventures, to je posebna firma koja je samo fond Microsoftu koji investira u druge startupe i sedeli smo ako za stolom jedno, šta ja znam, sat i po, kao što sedim sad s tobom, mislim, šta ja znam, posle dva minuta već zaboraviš da je to sad kao ono, Satya Nadella kao najmoćniji lik u Microsoftu, ali skroz je okej lik, onako sve vreme ima neki onako osmeh na licu, deluje kao neki indijski guru koji meditira. Kao Robin Sharma. Da. I ništa, imao je ono pitanje kao da vidi kako to radi, a šta se dešava ako ti zaklopiš laptop, a šta se dešava ako sad isključiš, znači, da vidi prosto, znaš, kako to radi u raznim situacijama, kako se ponaša. I mi smo to demonstrirali, Nikola je, naravno ja sam bio taj koji klik će pokazao, a Nikola je pričao taj biznis deo i to je to, eto. Priča, znači, najmoćniji čovjek Microsofta nakon Burita. Da. Odlična stvar. Kad pričamo o neuspesima, da li imaš neki neuspeh koji ti je kasnije doveo te do nekog uspeha, neki neuspeh koji ono slaviš, kažeš, ej, da nije bilo, da ovde nisam kiksno, ne bih došao sad ovde. Je li imaš neke, možda da izdvojiš? Pa imam jedan onako, to bih nazvao nizom, ne neuspeha, nego pokušaj. Loš put kojim sam krenuo. Znači, ja sam krenuo ovim poslom da se bavim tako što sam radio sajtove za razne klijente. I to je u stvari bila dugoročna greška, jer sam shvatio u nekom trenutku ja sam neki servis, znači koliko god, ja to što radim bilo je super interesantno i kreativno i super sam zarađivao i sve. Ali nije mi to održivo sad da mene neko angažuje da im napravim nešto zanimljivo i plati me za to. I kad mi daju te pare, ja potrošim te pare i opet ništa. I tako na repeat. I kao dokle tako, mislim. Plus što taj posao je počeo onako i da me smara, znaš, dešavalo mi se kao i svim freelancerima, ono, prihvatiš više posla nego što može da ispuniš i onda ono klasično zovu ti na telefon, psuju te, zašto kasni, probio si rokove, klepećemo ti penale, tamo vamo, znači sve ono klasika. I generalno pretvorili mi se to jedan onako neodrživi sistem koji sam shvatio da ne može da funkcioniše i to je jedan razlog što sam u stvari krenuo da istražim internet marketing iz jednog drugog ugla, znači iz domena jednog skalabilnog biznisa. I to mi bilo... Jesi tu naučio šta je skalabilnost? Kaže, ovo je primjer nečega što nije skalabilnost. Da, naučio sam skalabilnost, zapravo nisam znao da se tako zove, ali prvi termin koji sam zapravo uzeo da jurim jesu pasivni prihodi, koje su vrlo, vrlo povezane sa skalabilnošću. Znači, nije to isto, ali definitivno postoje nekakva korelacija. I pasivni prihodi, u smislu, to mi je tad bilo jako jednostavno da ukapiram. Aha, imaš neki sajt, tu dolaze ljudi, klikaću i kupuju nešto i ti odeš na spavanje, kad se probudiš, vidiš da si zaradio dok su ljudi klikali dok ti spavao. I to sam se onda postavio kao, ok, meni je sad cilj, jedini cilj u životu je da otkačem sve moje klijente i da imam u svom vlasništvu te generatore pasivnih prihoda. I to se vremenom i desilo. Ja nisam radio za klijente, ne pamtim, znači ima sigurno 10 i više godina. Sad sam ponovo počeo da radim za neke klijente koje ja odaberem čisto, zato što mi trebaju dobri case-evi na kursu. Jer ako ja podučavam ljude marketing, ipak moram da idem tu i tamo da pokažem nešto što je rađeno ono prosto ove godine, znači neka kampanja za neku klijenta.
Ali to mi je sad super zato što ono, ja biram s kim ću da radim i uradim neki projekat i više tim ne bavim i onda, ono, i onda pokažem, evo sad, case, kako je rađen landing page, reklama, video. Ove, znači, iz tih razloga sad radim za klijenta da bih imao prostora da pokažem. Ali ove, taj deo života kad sam morao da radim za klijenta, to mi je bio pakao. Iako je bilo jako lepo i sve, ali nikad više. Znači, tu si rekao, a se sećaš možda ko je prvi ono bio generator tog pasivnog prihoda? Šta si prvo radio? Šta si napravio da, prvo? To je priča koju sam pričao nekoliko puta, evo nije loše da ljudi čuju ovaj, koje već čuo nema veze. Znači, moj prvi generator pasivnih prihoda bio je jedan sajt sa mađioničarskim trikovima, odnosno konkretno jedan jedini trik. Dakle, ja sam nekada 2005. godine saznao da postoji mogućnost da ti napraviš sajt koji bi se rankirao na Google za određeni keyword, da obradiš tu temu kroz neki explainer, tekst, video, slike, šta god, i da na kraju teksta daš affiliate link da ljudi kupe to. I krenuo sam da istražujem fraze na Google-u, video sam, ne znam kako sam došao od toga, ali kao fraza Balducci Levitation. Da, to onaj na ulici ili ne? Ne, to je levitacija. To je neki trik s levitacijom. To je kao ti sad, ovaj, moraš da se namestiš pod nekim uglom u odnosu na gledalca i, ovaj, i da se podigneš onda na, samo na prste leve noge i onda će gledalcu delovati kao da levitiraš. Naravno, pre toga, da bi se trik izdao, moraš da ljude onako uvedeš u priču, kao da si bio na Tibetu 3 meseca, da si tamo poznao nekog šamana koji ti je otkrio tu tajnu, da, ove, da možda neće da uspe, da nekad uspe, nekad ne uspe, da to radiš samo u situacijama ove, kada ti je energija ono, u nekom state-u i tako dalje, znači neka bullshit priča koju je pričaš publici i onda kad izvedeš, ljudi budu u fazonu kao wow. Kao, radi Tibet. Da. Ove, uglavnom ja napravim tutorial za to kako se to izvodi, što sam skontao da postoji valjda 30.000 ljudi nema traži to ili 50.000 i, ove, i da će ako se rankira da ona mogu kroz to da radi neki affiliate marketing i napišem ja tekst, napravim video, video je dan danas na YouTube-u, ako ukucate Balducci Levitation, moj video je Istok Pavlović neki tamo treći na YouTube-u. Ove, gde sam objasnio kako se trik radi i uglavnom taj moj sajt se rankira, ja budem drugi odmah ispod Wikipedije. Znači Wikipedija pa moj sajt. To je bio na nekom Squarespace-u, ono, obična stranica besplatna, znači ulaganje nula. I, ove, i fazon rankira se taj sajt moj i kreće dolazi trafik, znači ljudi koji to čitaju i ja sam na kraj tog članka stavio: e, ako neko želi da nauči više, evo ovde knjiga od David Blaine, mađioničara, sa svim mogućim trikovima i to je bio affiliate link. Svaki put kad neko kliknuo i kupio knjigu za $67, meni bi išlo valjda 37 ili tako nešto. Uglavnom, ove, to sam sve, naravno dok sam ja skontao kako se to radi, trebalo su mi meseci i meseci i meseci čitanja po raznim forumima, ove, jer kao to nije bilo naše, ljudi rade ovde. Ljudi su se ovde bavili marketingom, to. To što ne radi, znači imaš agenciju, imaš klijenta i kao oni ti plate da napraviš sajt i to je to. Ovo je bilo nešto toliko abstraktno i nedokučivo meni, da sam, ali ja sam ono, želeo da dokažem da to može. Uglavnom, šta se desilo, znači taj sajt meni počeo da generiše prvo 100, pa 200, 500, na kraju nekde oko $1000 mesečno. I pasivno, znači ljudi dolaze svaki dan, pročitaju i ovaj, kupe i meni idu prihodi. I sećam se kad mi stigao prvi ček, ta affiliate platforma zove se Clickbank koja povezuje ovaj, tebe kao content kreatora i nekog me proizvod i stigao me prvi ček, recimo na, šta ja znam, $110 i ja odem i ove, unovčim taj ček. Odnosno, ja sam mislio kad odem u banku da će mi kažu, e, to ne može,
to su tebe ti Amerikanci nešto zeznuli, dečko, kao, to ne može da se unuči. Ali odem ja u komercijalnu banku, jer meni unuči ček. Kao, aha, okej, okay, ček, može, evo pare, sve okej. Okay. I ja sam bio u šoku, znači, sjećam se tih dana, znači, da sam ja hodao ulicom kroz Beograd i da sam se osjećao kao bog. Znači, kao da sam dekodirao Matrix. Ja sam se osjećao da sam ono bolji biznismen od Miškovića, od bilo koga, jer sam uradio nešto što nikom živom nije jasno uopšte da to možda funkcioniš, ali funkcioniš. Ove, i iako sam ja tada već zarađivao uveliko mesečno po 3-4 hiljade eura od pravljena tih sajtova, ove, meni je tih 100 dolara najslađih bilo kao da sam zaradio milion. Jer su to bile prve pasivne pare koje sam zaradio. To mi je bio neki ono game changer. Tad sam shvatio da će moj život krenuti skroz drugačijim tokom. I eto, znači, to je nešto što je meni lično bio neki onako prelomni trenutak kad sam shvatio u stvari moć, pravu moć interneta. Ne to praviš lepe sajtove i klijenti te plaćaju daju ti pare. Ne, nego imaš generator prihoda na internetu. To je ono totalno nešto što je next level. Teraj klijente, ne radimo više s klijentima, samo affiliate. Da. Ili imaš neku investiciju koja ti se najviše isplatila? Znači, može da bude ulaganje u znanje, u bilo šta, ne mora financijska investicija da bude. Kad gledaš nešto što si radio... Pa ima, to je možda, možda ljudima nije jasno na prvi pogled, ali evo sad kad pogledam zapravo širu sliku jednu. Najisplativija investicija u životu mi je bilo vreme koje sam investirao u učenje engleskog jezika. Odlična stvar. Znači, odluka da počnem da čitam knjige na engleskom, da gledam filmove na engleskom tako što uključim titlove na engleskom, pa u početku je bilo teže, znači pre 10, 15, 20 godina sam znao kao danas engleski, znači, ali ta odluka da aktivno koristim taj jezik, da razmišljam na engleskom, pa čak i pisanje na engleskom jeziku, to je zapravo možda najprelomna stvar koja ono i meni pomogla. Jer kad pogledam, recimo, ja nikada ne bih uspeo da napravim, recimo, taj sajt intrikovima, da to funkcioniše, da je tu bio neki tarzanski engleski. Znaš. Meni je tada engleski bio ono, skoro pa perfektan. Danas mi je perfektan. I možda sam grešio sa onim članovima da i to u tom trenutku, ali nije bilo nešto da neko sad ode sa sajta i kaže da je ovo nešto što je Tarzan pisao. I generalno, eto, onda i sam odlazak u Ameriku, mislim, znaš, ipak ti kad pričaš na engleskom koji je ono, skoro pa native, ljudi nekako više cene to što pričaš, ipak ono, znaš, imaš bolju prođu svuda, znaš. Tako da, e sad, problem sa nama ovde je što, znaš, ono, ljudi nemaju toliko dodira sa engleskim, imaju dodira, ono, kada odu u Grčku i da ono, Grku mogu da kažu van gyros, please, znaš, i to je kao sad, ali ti tu vežbaš svoj engleski sa drugim ljudima koji takođe znaju da kažu samo van gyros, please i ono, thank you i to je to. Nisi u vatri, znaš, nisi u nekom ozbiljnijem jeziku. Tako da preporuka za ljude je da se što pre, znači da ono, gledaju sve filme, da gledaju serije na engleskom jeziku, sa titlovima na engleskom jeziku i da pokušaju da nađu neku situaciju gde će pričati engleski sa nekim native speakerima. Mislim da je to onako stvar koja je meni bila najisplativija investicija. Znači, svo to vreme, sve te serije koje sam ja gledao i trošio vreme na te ono, binge-watching raznih serija koje su neke od njih bile na kraju ispale glupe, ali sve ti to ono negde šejpuje osjećaj za taj jezik. I ja danas mogu da napišem prodajnu stranicu i copy na engleskom jeziku jednako
zanimljivo kao na mom maternjem jeziku. I, i znaš, ta činjenica meni se to deluje kao nešto što je ono no brainer, znači ništa komplikovano, ali da bih došao do toga bilo je potrebno godine nekog pasivnog učenja. Plus što su ti se otvorila vrata i za resurse na engleskom koje inače ne bih mogao da koristiš. Pa da. Tako da da mogu da imam pristup nekom dnevniku RTS-a svako veče i ono da i neku poruku prenesem, ja bih prenosio to kao ljudi, ugasite te realitije i te srpske emisije, uključite fucking Netflix, gledajte bilo koju seriju, neku glupost, nebitno, ali gledajte sa titlovima na engleskom jeziku i polako učite jezik, pričajte jezik u kući sa ukućenima ako treba. Znači, to je ono... znam da će mnogi da me hejtuju zbog toga, kao ono, ali tako je. Znači, to mora se nauči. Sale isto Gligurić preporučio to, pitao sam ga šta bi stavio na billboard, ono, jednu rečenicu, nakon trećeg puta rekao, učite jebeni engleski. Pa da. Tako da ne, posebno za mlade ljude koji ulaze, ono, nemam bolje investicije, realno ljudi, ne trošite vreme, imate gde ono da uložite, engleski, skroz druga dimenzija. I sad za kraj, jel imaš neki resurs koji bi podelio, neku knjigu koja ostavila poseban uticaj na tebe, može da bude vezana za biznis marketing, može da bude klasika, šta god ono što je ostavilo dobar utisak na tebe. A misliš da bi trebalo da pročitaju ili pogledaju gledaoci, slušaoci podcasta Biznis priče? Pa, ako bi to bila jedna knjiga... Mogu i više, slobodno. Sad ćemo, spisak postoji. Ima jedna dobra knjiga. Ja ću to staviti i u opisu. Znači, stiže jedna dobra knjiga. E, recimo, ima jedna knjiga koja ima najscam naslov svih naslova. Knjiga se zove How to Get Rich. How to Get Rich. Da. Znači, meni kad bi neko rekao, čitaj knjigu koja zove How to Get Rich, bi rekao, hvala, ali ne. Kao ne želim. Ko je napisao to? Felix Dennis. Felix Dennis. Felix Dennis je, mislim, on nije neki bezveze lik. Znači, to obično te knjige, ono, How to Get Rich, pišu ljudi koji nisu rich, nego pokušavaju se obogate prodajući knjigu How to Get Rich. Međutim, on je baš iz inata tome napisao knjigu koja se baš zove tako i on je niz firmi napravio. Ja sam pokušao da nađem nešto njegovo što je prepoznato kod nas. Razne časopise za kompjutere, recimo PC World. Mislim da znam, da. Da, Maxim magazine, evo. Znači, lik je ono, bio jedan serijski preduzetnik koji je štancao te časopise, ono, 80. godina i tako dalje. I on je, recimo, napisao jako dobru knjigu o tome, ti iz njegovog mindseta možda naučiš zapravo to, zašto ljudi prave firme. Znači, niko od tih ljudi koji su već iskusni ne pravi firme da bi zaradili, nego da bi tu firmu prodali. A zarada, ona se podrazumeva, mislim da će da ide, sada će da bude ta zarada na 10.000, 20.000 i koliko god. To je manje bitno. Znači, tu shvatiš taj mindset ljudi koji prave firme da bi ih nekom prodali, iz nekog razloga. I ono, to je recimo sve ove mantre koje se pričaju po ovim knjigama za startupe i to se može i kod njega naći. On to priča na jedan jako duhovit način, on je onako bijan vrlo čudan i problematičan lik, onako umeo da bude i pravi puno grešaka i tako dalje. Ja volim da čitam knjige od tih ljudi koji ono, nisu bili baš
Znaš, nisu donosili sve onako prave odluke i imali su neke malo onako bubice u glavi, a da su opet bili uspešni. Takve priče su meni onako najbolje. Druga stvar koju bih preporučio ljudima, ovo sam preporuku dobio od mog drugara Lazara Stojkovića. To je podcast koji se zove My First Million. Ima ga na... Ja ga imam ovde na podcastima na iPhone-u. My First Million, jako interesantan podcast gde su i sami gosti su zanimljivi, a i voditelji im postavljaju, izlače iz njih ono... izlače iz njih provokativne pitanje. Znači, bukvalno My First Million, kao ja sad dođe neko poznat, koji je, ne znam, CEO nekog startupa ili neke poznate firme, nepoznate, nebitno. Znači, dođe neko koji je neki biznis za koji ne znam, ne postoji uopšte. I onda ih pitaju, ja sad reci mi kako si počeo. I onda iz njih izvuku neke ono, najluđe priče, tipa da su ono, ne znam, da bi stekli prvih 100 korisnika su tamo nešto fejkovali, falsifikovali, buđili. Znači, razne neke priče, ono za koje kažeš, ovde naučiš ono kako ljudi igraju po nekim ivičnim pravilima igre i ono, uspeo dođe do nekih rezultata, znaš, kao, jako interesantno. To je na listi, ne znam za vas, ja ću ovo već danas krenuti da čitam u knjigu, tako da slobodno ako imaš, pošto vidim da imaš neki spisak, gde čuvaš te knjige, preporuke? Nema spisak, nego sam otvorio telefon samo da, da vidim te neke činjenice da ne pogrešim. To bi bile, eto, kao neke dve preporuke. YouTube kanala gledam u poslednje vreme, ali svi su vezani za neku videoprodukciju, to sad mnogim ljudima da to nije interesantno, verovatno. Ono što bi definitivno preporučio svakom da gleda na YouTube-u je kanal koji se zove Vox. Vox ima trenutno najbolje te neke explainer videe i njihov stil uopšte, njihov stil pričanja priče kroz video je po meni ono nešto što je standard. Tako da eto, neka tri formata, knjiga, podcast i video. Neka kraj, hoćeš nešto kažeš o Masterboxu? Pa mogu da kažem, eto, da je Masterbox sada postao od pre godinu dana, nešto više od toga da samo Ivan Bild i ja tu predajemo. Mi smo zapravo rešili da napravimo toga nešto kao što je onaj američki masterclass ili Skillshare. Da ljudi sada mogu tu da dođu, da kupe pretplatu i da gledaju sve kurseve, znači ne samo mene i Ivana, već niz ljudi koji su razni profesionalci iz raznih oblasti i da tako to koriste. I mislim da je to definitivno najbolji model učenja trenutno koji postoji, da je jako dobar suplement uz fakultete, da sve ono što ljudima nedostaje na fakultete mogu tamo da u stvari dobiju. I to je generalno feedback koji dobijamo od ljudi. Znači, ja mislim da sam screenshotovao jedno 20 puta komentar od ljudi sa ekonomskog fakulteta koji su marketing završili, koji kažu... Dođi da predaješ. Ne, nego kao, ja sam na ovom kursu za nedlju dana naučila više nego na cijelom mom ekonomskom za 5 godina. To je ono, bukvalno rečenica, znači ta rečenica se ponavljala toliko puta da ono, mogu da već da zapišem u kovertu da će neko sledeći ko dođe sa ekonomskog marketing i upiše to da će da napiše baš taj komentar. To je smer marketing, naravno. Ali razlikuje se, znaš, samo da, za kraj da kažem, ja sam jednom probao online da uradim neki kao test koliko poznajete marketing. Ali test je radio taj neki kao ono, oficijalni fakultet za marketing, ne znam koji. I ja kao, aj baš da imaš koliko ja poznajem taj kao akademski marketing. Krenu neka pitanja, ja rekao, brate, ja nemam pojma ovo. Kao pitanje, u Hoffman-Friedenovoj matrici kupaca, šta znači četvrti kvadrant ne znam, toj formi. Ja kao, okej, nemam pojma. Tere dalje. Ja sam tu imao nešto tipa, od 100 poena možda 40 sam jedan, ali nekako. Tako da,
to su očigledno neka dva sveta koja su se razdvojila, znaš, kao ono, kao neka epska priča, neka dva sveta koja su se nekom trenutku razdvojila i svako krenuo se razvio neki svoj način. Ali mislim da taj kurs predstavlja neki, eto, most od ljudi koji su u akademskom svetu, most ka nekom praktičnom znanju. Praktična znanja, ljudi, imate preporuku za Masterbox. Istoče, hvala što si bio gost podcasta Biznis priče, odlična priča, prešli smo sad i po, ali ono, ostavit ćemo nešto i za sledeći put, ali smo obradili dobre teme, tako da nemojte zameriti zbog anglicizama. Kaže, brišemo komentare, tako, šalim se, odlična priča, još jednom hvala ti što si bio gost, pa se vidimo u nekom narednom podcastu. Hvala tebi, vidimo se.